Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Nije sramota pasti, sramota je ne dići se. Dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji govorimo o književnosti, igri. Uživat ćemo i u dobroj muzici naših gostiju pevača i instrumentalista. Ne čini zlo da ti ne dođe još gore. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Dramaturg, filmska kritičarka. Igrač, profesor. Klavijaturista i pevač. Glumica, slikarka, odlična učenica. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Bibabulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Branko je rekao da morate da gledate emisiju Ritmu pazove. Poštovani gledoci, dobrodošli na naše novo druženje. Nadam se da ste dobro. Moja prva gošća, Vladislava Vojnović, dobro mi došli. Hvala, dobroveče. Ja mnogo volim životinje i vi volite životinje. Imate tri mačke i slikali ste se sa kozom, ali doduše to je na snimanju. Slikala sam se sa kozom, a slikala sam se i sa mnogim drugim životinjama zato što sam veliki ljubitelj životinja. I verujem da su razne životinje često pametnije nego neki ljudi koje sam u životu upoznala. A to što sam se slikala sa kozom, više se sa kozom slikala Gorica Popović, koja glumi glavnu ulogu u filmu Kozje uši, koji će uskoro premijerno biti u bioskopima. To je film za koji sam ja napisala scenariju, režirao ga je Marko Kostić, koji je režirao i Princa od papira. A i Kozje uši su kao i Princ od papira, dakle, moji scenariji napisani po mojim romanima. Da, wow, ja. Šta trenutno radite? Trenutno su raspisani različiti konkursi Filmskog centra Srbije i moj muž Miloš Spasojević i ja, koji zajedno imamo producentsku kuću Lux Film, koja je, dakle, bila producent i Princu od papira i Kozjim ušima. A se spremamo sa nekim novim projektima da apliciramo za razne mogućnosti koje postoje u okviru Filmskog centra Srbije, odnosno našeg ministarstva za kulturu. To tako ide, a kako to ide, se dugo to, čeka, To tako ide i to nekad ide, a nekad ne ide, a nekad ide slabije, a nekad ide bolje. U svakom slučaju, ono što je značajno je da čovek ne posustane, da bude strpljiv i da postojano radi na onome što mu je važno, pa sad nešto će biti. Možda neće biti sve što poželite tokom života, ali će nešto biti. Jel to i sami sebi? To samo i sebi, kao rago jedna baš silenja. Zar ti nije sram ako nećeš ti da cupkaš? Ja ću cupkat sam. Dramaturg ste, filmski kritičar, književnica i scenarista. A šta najviše volite od toga, ili je to sve onako paket? Ja sad imam toliko već godina da više uopšte ne znam šta volim. Ja sam to je, znate, ono kao kad ste malo dete, pa sad najviše volite da jedete knedle sa šljivama, ali da biste... Otkad to nisam jeo. Da biste dobili knedlu, morate da pojedete i onu supu i spanać i šta znam šta. Sve pre toga. Sve ono što ne volite, na primjer. E sad vi vremenom tako jedete te spanaće i na kraju već više ne znate da možda više volite spanać nego knedle. Mislim, tako da...
Kad sam bila mlada i kad su mi to pitanje postavljali, ja sam najiskrenije odgovarala da bih ja najviše na svetu volela da samo pišem filmske scenarije i ništa drugo da ne radim. Ali sada ja već više stvarno ne znam. Jer ovi romani, moji prvi romani su nastali tako kako mi je nekada davno savjetovao moj profesor Živojin Pavlović, a to je bilo, vidite, Vladislava, da nema para za filmove, uzmite te scenarije i pretvorite ih u romane. Ja sam bila kao, jo, romani, to je tako ozbiljno, tako dosadno, tu treba imati puno živaca za rečenicu, za ritam, jedan drugi, za, mislim, prosto roman je ozbiljna jedna stvar, a je meni samo radnja bila važna, šta će da bude i ko će koga, kako da pobedi i ko se s kim voli i tako dalje. Evo, među vremenu sam počela pišem romane i kad, pogotovo ako se bavite i produkcijom, kad se sami bavite produkcijom, kad shvatite koliko je to teško, koliko tu puno ljudi mora da sarađuje, koliko tu puno ljudi mora da se uklopi, šta vam sve ne ide na ruku i tako dalje, vi kažete, pa toliko je gospodski sesti za kompjuter i pisati svoj roman, pročitati neke druge knjige, otići malo u biblioteku, malo googlovati, malo razgovarati s ljudima. To je kao divno, jedino što od toga ne može se živi. Pa od čega živite? To bi ja volila da znam. Ja mislim, kao većina ove zemlje, uopšte svi nekako živimo, a nekako ne liči, da je logično da smo živi. Prođeše nam i godine i onda... Prođe život, prođe sve, ali ne znate od čega. Mi svi trošimo više nego što zarađujemo. A nekako svi i dalje živimo. Ja sve mislim da ću se jedno jutro možda probuditi mrtva. Daleko bilo. Ovdje vidimo samo par vaših knjiga, ali tako Princ je nešto što je veoma aktuelno. Vidite tri moje knjige. Veoma je aktuelno Avram Bogdan Vodu gaze, jer je izašao ove jeseni, to je za sajam knjiga, u izdanju službenog glasnika sa fantastičnim ilustracijama Luke Tillingera i dobio je odmah nagradu Zmajevih dečjih igara i nagradu Politikinog zabavnika. I to je sad ono što neki moji prijatelji, koji ko zna da li su mi prijatelji, jer oni kažu kada upale Rernu mogu da vide mene ovih dana zbog toga. Šalim se, ali to je to. Zbog toga je taj knjiga aktualna. Princ od papira je moja prva knjiga za decu koju jako volim jer ju je izdala Laguna i to je jedini izdavač koji mi kvartalno javlja koliko je knjiga prodao i uplaćuje nešto na žiroračun. A ovo ovdje su priče iz glave koju je izdala Pčelica iz Čačka i ta je knjiga zanimljiva zato što su te priče nastale u saradnji sa mojim kćerkom kad je bila mala. To jest unutra su sve priče koje sam ja njoj pričala, a ona se mešala. Nemoj da je Vuku, da su Vuku lovci ubili mamu, nego neka je ta mama živa, nemoj da se mačka popela na drvo, nego najbolje da je ona naučila da pliva i tako dalje. I to su priče koje su zanimljive jer su deo naše lične istorije, da kako sam ja to doradila do profesionalnijeg izgleda. Bili ste toliko dobri, odnosno stručnjaci su to ocenili pa ste dobili lepe nagrade za vaš rad. Kako izgleda kad vam jave, eto, dobili ste lepu nagradu? Ili vas to čini srećnom, radosnom? Šta se dešava u tom trenutku sa vama? Pa ja se uvek radujem kad dobijem nagradu. Mislim da bi stvarno čovjek morao da bude strahovito blaziran ili strahovito realan ili strahovito pesimističan da ga to ne raspoloži. Ja volim da dobijam nagrade zbog toga što svaki put kad dobijem neku nagradu, ja zaista malo mi se popravi raspoloženje, malo poverujem da su ljudi u žiriju, da sam doprla do njih. A meni najznačajnije je da me neko razume. I onda kad čujete da vas je neko razumeo, kao što je ove godine na obrazloženju zašto je žiri dodelio nagradu jednoglasno knjizi Avram Bogdan Vodu gaze, Nebojša Bradić pročitao obrazloženje, ja samo što se nisam rasplakala, jer je zaista tamo neko pročitao ono što sam ja napisala onako kako sam ja želela da pročita, zašto sam to i pisala na kraju kraja. Kako funkcioniše tandem Vladislava Miloš? Odlično funkcioniše, za razliku od mnogih ljudi koji će vam u životu, kad ste mladi, naročito reći da kad birate životnog partnera treba da izaberete nekog ko je
različit od vas, pa ćete godinama se prilagoditi jedno drugom. Suprotnosti se privlače, a godinama ćete se vi prilagoditi jedno drugom. Moje iskustvo i moja znanja kažu da ako ima nekakvih suprotnosti, one će se samo povećati, i ako vam vaš muž nije blizak i po onome čime se bavite, malo toga će ostati kad prođe prvi žar zaljubljenosti. Jer kao je li ono zbog čega nam je svima ljubav zanimljiva, pa to je da se držimo za ruke, pa da se gledamo u oči, pa sve da se to, mnogo volimo. Sve to prođe. Pa to sve prođe, a onda... Ali nešto i ostane. Mora da ostane prijateljstvo. Osnova svakog dugotrajnog odnosa je prijateljstvo, ne seksualnost. Tako je, tako je. To mladi ne shvaćaju. Pa ni ne mogu. I ne kapiraju tačno. Pa ni ne treba. Da, i ne treba. Oni moraju da žive svoju mladost. Dobro. Dobro mesite, ja nisam probao ono što ste mesili u toj emisiji, to je neko testo bilo, ili tako? Lepo, ja ne mesim dobro. Ja ne sam mesite, samo tada. Skoro tri godine bila šef kuhinje za francusku ambasadu. A, vui, vui. I pošto sam ja, dakle, ja ne da mesim, nego ja kuvam, pečem. A kako se setili ti knedla sa šljivama, jeste to isto pravili? Ja, ja kuvam u svojoj kući, u tuđim kućama, i za prijatelje, i za goste, i za prodaju, i za catering, i za što god. Zovite me. Zovite. Pa morate platiti. Ja ću one parčiće što su ostale. One, to što one, recimo hoćete da bacite... Valjuške, od valjuške, samo to. Ne valjuške, i šljive, kao šta češće, mi samo valjuške. Pa kako onda parčiće, kak i to parčiće? Pa dobro, možda nešto ostalo niste odneli ili tako zalutalo negde ili nešto u tom smislu. Biće. Prvi put ste, odnosno niste prvi put u Pazovi, imali ste premijeru svoje knjige nekada, davno u biblioteci. Bila sam u Pazovi u biblioteci, a sad mi je Pazova, evo na primjer, friška u glavi, jer pored raznih stvari kojima se ja u životu bavim, jer sam slobodnjak, kao i muž, pišem trenutno za turističku organizaciju Srbije tekstiće za njihovu celokupnu ponudu turizma za porodicu. I onda sam dobila gomilu materijala i onda sam sad baš i gledala šta tu ima u Pazovi, gdje bi ljudi iz okoline mogli da provedu vikend ili nekoliko dana ili jedno popodne ili jedan dan. Imamo svašta, imamo sa djecom, pa gde su te sve to sad zabave? Dunav, recimo, mogu na Dunav leti. Dunav, pa gde su... Šlos, zamak u Golubincima, gdje još Karađorđe dolazio, Crni Đorđe i tako. Crni Đorđe i ti si dolazi u Pazovu. Pa šta će? Svi su dolazili i Gete, čini mi se, ako se ne varam. Baš Gete? Da, Gete isto. Kad je bio dete? Kad je bio, pa, zbog... Betove. A tad je, on je neđeo grah, pošto je ove, da. Dobro, sve sam vas pitao, je li ima nešto da vas nisam pitao? Ima tu dosta problema, ima tu dosta muka. Evo da pitam ja vas. Kažete, izvolite. Pa kako vam je u ovoj televiziji Pazova? Odlično, odlično, odlično. Pa vidite, svi smo nasmejani, raspoloženi. Super, super. Vladislava, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala. Gledat ćemo vaše serije, filmove, čitati vaše knjige. Ne, dobro, pozdravljamo prijatelje, kako god. Neću da šuškam. Da. Hvala lepo, želim vam sve najbolje. I ja, dođite mi opet. Dođite vi kod nas na knedlu. Hoćemo. Ja sam Darko Joksimović, osnivač i direktor pozorišta Talija, pozorišta za decu, a preporučujem da gledate Ritam Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima moj vaš gost biće Vladimir Čubrilo, student treće godine na Institutu za umetničku igru, odsek savremena igra. Dobro večer. Dobro mi došli. Ja sam dobro ja ovo sad sve rekao. Dobro, jest. Sve tačno. Dobro. Vladimire, vi ste krenuli nekim drugim putem, ali ste pošto se odlučili da budete igrač? Pa zapravo da, prvo sam upisao srednju poljoprivrednu školu, ne veze sa životom, i u drugoj godini sam se prebacio u srednju baletsku, tako zamišljao sam, mogu ja kao vi u seriji Korak napred. I tako je sve to krenulo bez veze i ništa ozbiljno, međutim sam se pronašao zahvaljujući mojim profesorima Isidori Stanišić i Ani Ignjatović. Dobro, i sami predajete Pančevu? Da, predajem u srednjoj baletskoj školi u Pančevu Dimitrije Parlić, savremenu igru u drugoj i trećoj godini. Koliko su deca zainteresovana za igru? Pa, ima ih i zainteresovanih i nezainteresovanih. I talentovanih i netalentovanih, tako da... Dobro, šta kažete detetu
muškarcu ili devojčici kada vidite da tu nema talenta? Kažete otvoreno da dete nije talentovano? Pa ne kažem da nije talentovano, prosto možda neko... Ili ste to vremenom možda i on nauči da... Tako je. Možda neko trenutno izgleda kao da ništa ne može da ima tri leve noge, međutim vremenom možda razvije svoje sposobnosti koje negde krije. Zavisi koliko on zainteresovan. Hoćemo malo da pričamo o vašoj diplomskoj predstavi koja će biti u Budvi. Kada će biti? To će biti krajem juna u okviru festivala Budva grad teatar, diplomska predstava Instituta za umetničku igru prve generacije, smera savremene igre i koreografije, čini mi se možda, ne, nisam siguran. Radimo sa tri koreografa, sa Mašom Kolar, Mačej Kuzminski i Sidora Stanišić. Tema im je Nušić, sad ko će koje delo izabrati, mi to još ne znamo, ali ćemo videti, sad bi trebalo da počnu pripreme. Dosta ste toga igrali i sarađivali sa inostranim koreografima? Tako je, član sam Beat of Dance kompanije. Radio sam sa Gaj Weitzmanom, Mašom Kolar, Edward Klug, tralala, dosta njih i tu kao, mislim, izgradio sebe negde kao igrač. Je li ima tu neke razlike da vam neko prija ili ne prija od koreografa? I te kako ima razlike. Kako tu ide saradnja, recimo, možda vam ne prija, možda i vi njemu ne prijate? Naravno. Mislim, predstava mora da se uradi, mora da se vežba, mora da se radi. Naravno, mislim, zavisi od principa koreografa, kakav mu je pristup, kako daje informacije igračima i sve. Naprimjer, meni lično omiljen rad bio sa Gaj Weitzmanom, koji je savršen koreograf. I sa domaćim Isidora Stanišić, mislim da je to jedini naš domaći koreograf za kog ja trenutno znam. Naravno, pored, koji radi baš plesačke predstave, da nije konceptualno i tako. U toku je upis u novi smer? Toku je upis na Institut za umetničku igru, otvaraju se dva nova smera. Smer za narodne igre i smer za pedagogiju savremene igre. Ima li interesovanja? Ima. Ima dosta. Dosta nam pišu na Facebooku, nas kontaktiraju mladi igrači, na primjer iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Bosne. Tako da mi kao stvarno pokušamo da ostvarimo kontakt i da se družimo svi međusobno i da sarađujemo što više. Jer morate puno da vežbate kada se pripremate za neku predstavu? Svaki dan vežbate, svaki dan igrate? Ma ne. Ne? Pa kako? Mislim, naravno, predstava zahteva svakodnevni rad, više časovni, minimum 4 sata. Pa nadalje. Šta volite ovako? Do sada što ste igrali, šta vam se najviše dopada pa onda? Do sada najviše volim Želeće mašine u koreografiji Sidore Stanišić i od Aleksandra Igrića Četiri pesme. To je definitivno pis koji me najviše radi emotivno. Ja prosto završim s tom predstavom, izađem i isplačem se. Mislim, to je po meni najgenijalnije nešto sam igrao. Četiri pesme od Aleksandra Igrića. Predlažete gledalcima da pogledaju, je li ona još uvijek na repertoaru? Nema je na redovnom repertoaru, to zavisi u okviru nekih festivala se igra, gostovanja, tako da ako bude, svakako ćemo objaviti. Šta ćete posle instituta? Posle instituta upisat ću master. Mislim, evo sad i prvo dešavanje na institutu, što jeste audicija za EUI Transition Company. To je osmišljeno po modelima svjetskih nekih akademija. To je ne osmišljeno, nego preuzeto. Postoji i kompanija u okviru? Da, sad se otvara i to je kao master za umetničku igru, srtica performer. Da pozovemo gledalce, od koliko godina oni uopšte mogu da se prijave, da dođu na audicije? Što se tiče instituta osnovnih akademijskih studija, mogu se prijaviti svi koji su završili srednju školu. Što se tiče mastera, mogu se prijaviti oni koji su završili osnovne akademske studije. Isto važi za tu EUI Transition Company, primeće samo ljude koji imaju osnovne akademske studije, 3 ili 4 godine, nije bitno. Kako je bio vaš prijem, nije se sećate? Ste imali tremu? Da, moj prijem je u mom slučaju čudno izgledalo, zašto sam ja tako 15 minuta pre došao kao tek se otvara institut, kao hoću, neću, kao ma hajde. Javim se da li mogu da dođem, kao sve super. Jel postoje neke propozicije ili vi sami birate šta ćete da igrate? Postoje koreografi koji su tu. Meni je stalo u glavi onaj flash dance, ono kada ona dolazi. Pa polaže. Nije ni blizu. Ni blizu. Još gore od toga. Mislim, mi ne polažemo individualno, zavisi za koji je smer, ali radimo grupno i radimo sa koreografom kog su oni pozvali da drži audiciju. Kako je bilo? Zanimljivo. Prošli ste? Da. Pa mislim, očigledno čim sam absolvent.
Dobro, tada mislio sam da niste ponovili koji put ili to. Nisam. Jel postoji neko ikon ne prođe pa dolazi sljedeći put? Naravno. Mislim, pokušavaju ljudi. Zašto da ne? I treba. Treba da rade na sebi da pokušavaju. A šta savjetujete mladim ljudima koji se odluče da upišu igru? I da im život bude igra? Da. Pa, nemam šta da savjetujem ja tu... Ali prosto ipak ste prošli da, jedan... Da, ali mislim da je to pravi izbor. Mlad ste čovjek, 23 vam je godine, ali ste ipak nešto prošli. Oni tek sada verovatno kreću, ako hoće da krenu. Naravno, evo šta mogu da kažem. Ja se kao da je potrebno dosta rada na sebi, da je potrebno otvaranje, kao da gledam sa svih strana, ne da sam fokusiran na jednu stvar, kako fizički, tako i psihički. I što se tiče instituta, to je jedna velika porodica. Imamo ljude koji su iza nas koji nas vuku gore, imamo ljude koji su ispod nas koji nas isto vuku, to jest guraju na gore, tako da tu se svi lepo družimo, slažemo, mislim, bukvalno velika porodica. Jer imate nekog idola, nekog igrača kojim sada, pa da biste voljeli da budete kao taj igrač? Sad i nemam više, ali to mi je ranije bila definitivno moja profesorka Ana Ignjatović, koja mi je bila idol, negde još uvek jeste, i Sidora Stanišić, i dve su mi prosto uvek negde bila i ostaće, vjerojatno, pošto su mi sa početka tu. Dosta naših ljudi koji su van, recimo Moulin Rouge ili već gde, koji su iz Srbije pa otišli širom sveta i postali popularni. Da, pa evo baš Moulin Rouge, gospodin Aleksandar Josipović koji je igrao tamo. Je li vama nešto tako na pameti? Pa meni trenutno ne. Ne Moulin Rouge, nego uopšte ne. Ne, ja bih volao da ostanem ovde, da budem deo tima Instituta za umetničku igru, da predajem tu. Ne bih volao da idemo. Dobro, i naša scena je bogata i naša scena isto nije kao neka inostrana, ali isto tako ima dosta predstava kvalitetnih, bogatih. Slažem se. I jako dobro, mislim, jako dosta bogatih igrača imamo u smislu kao jako talentovanih, jako vrednih, ali nažalost nema ovde dovoljno mesta što se tiče savremene igre za sve, međutim sada nekako se, čini mi se, u poslednje 3 godine od kad institut radi, stvari krenule da se razvijaju, tako da ćemo videti kako će biti, ali što ide na bolje, hvala Bogu. Hvala lepo što ste bili moj gost. Hvala vama. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Pozdravite Aleksandra, pozdravite dekana, pozdravite sve zaposlene, vaše kolege. Hvala lepo. Hvala lepo. Mi ćemo se vidjeti u nedelju na Slavi. Da. Želim vam sve najbolje i svako dobro. Hvala. Ja sam Lava i ovim putem vam poručujem da pratite Znak za sreću i ljubav u životu svakoga dana. Miloš Miša Jovičić, dobro mi došao. Uveče, bolje vas našao. Iz Titela mi dolaziš. Tako je, iz Titela. Koliko ti je trebalo kilometara do mene? To je prilično, ali nije baš ni blizu. Pa nije, ali nismo dalje od sat vremena od vaše Paze. Lepo, ti si često na ovom našem delu, voziš, dolaziš, tako da ti je ovaj prostor i tako da će i poznat. Pa tako je nekako donekle, malo poslovno, malo sviranje, malo muzika i eto. 10 godina si u muzičkom svetu i rešio si da se predstaviš svojom pesmom. Eto, pogledali smo i spot. Pa eto, tako nekako, moji najraniji početci su bili negde onako, da kažem, neozbiljni, amaterski, negde možda u 5. razredu, kada sam bio u osnovnoj školi. I već nekih 10 godina ulazim u tu neku čitavu muzičku priču koju sam, eto, prošle godine krunisao jednom pesmom. Prvom, nadam se, ne jedinom. Tako da, drago mi da sam tu kod vas, da je prikažemo i pokažemo. I... Sipaj duplo, kako si birao pesme? Pretpostavljam da si imao 10-tine, pa si se odlučio baš za Sipaj duplo ili za kako? Kako pa eto, već nekoliko godina, što kažu moje kolege u žargonu, tezgarimo, odnosno nastupamo po kafićima, klubovima, naravno tu su neke privatne proslave, jel tako? I onda negde... Shodno mojim godinama i poslu kojim se bavim, tako sam tim nekim usmerenjima krenuo da tražim pesmu i naravno tu su se onda pojavile 10-tine, kao što ste rekli, pesama, pa smo nekako sužavali izbor, pa malo konsultacije sa nekim kolegama, porodicom, tako. I eto, stigli smo do ovde. Lepo je da imaš svoju pesmu. Dosta tvojih kolega i duže rade, pa nemaju svoju pesmu i spot. Da, ta ideja se javila još ranije. Ja sam inače, da kažem, negde u 5. 6. razredu napisao sam pesmu i uz
asistenciju svog tadašnjeg profesora muzike, napisao i muziku i pojavio se na Dečoj Beoviziji čak i tamo svoje treće mesto. I već par godina nakon toga sam imao naravno želju i da nešto svoje čak napišem, ali eto neke stvari su se odigrale tako, onda ide srednja škola, otišao sam iz Titela u Novi Sad, završio sam studije opet u Beogradu i tako, mnoge stvari su se promenile. Uglavnom, sad smo tu gde smo i stigla je ta prva pesma. Fakultetski si obrazovan, završio sam osnovne specijalističke studije mehatronike u Beogradu. Dobro, i čime ćeš se ti to baviti kad završiš fakultet? Odnosno, sad čime se baviš? Dobro, imaš svoj privatan biznis? Da, ne, jedna mala firmica u Titelu i naravno muzika trenutno kao... Sviraš, pevaš, to mi nekako baš i nije lako. Treba razmišljati i o pesmi i o klavijaturama i dve stvari u jednom. Pa jeste, to je... ja sam trenutno u svojstvu, jel tako, i muzičara, u smislu da sam i pevač i svirač. Sviram klavijaturu i pevam. Moj prvi instrument je zapravo harmonika. Ti sam možeš da tezgariš, znači kod neko, ako ne traže pevačicu, jeste, dovoljno je samo da ti da dođeš i da odrediš sve što. Da. Kao što i radiš. Kao što i radim, kao što eto mogu da najavim, recimo u petak sam u Beočinu, u kafe Areni. Tamo vas očekujemo, ako budete bili slobodni, nije tako ni daleko. Dobro. I, naravno, kada su u pitanju neki, da kažem, nastupi koji zahtevaju više članova i tako dalje, ja i moje kolege tu, naravno, za bilo koju vrstu performansa koja se zahteva. Ili ima ako treba, ako si ti slobodan i sa njima možeš da radiš. Tako je. Ne tako davno bili smo, i naravno sada ćemo ponoviti taj put od 27. januara u hotelu Lavina na Jahorini. To bih teo da najavim, da pozovem sve vaše gledalce da nas obiđu tamo. Ako bude bilo snijega, bit će fantastično. I eto, iskreno nadam se da ćemo se ponovo vidjeti kada budem ovdje snimio drugu pesmu koja je u planu. Da, svakako u planu je. Hoće isto biti tako nešto malo brzo? Iskreno ja se nadam da hoće. Trenutno smo u potrazi za tom pesmom, pa ćemo vidjeti šta će se tako ponoviti. Kako ti je bilo na snimanju spota? To je neko isto novo iskustvo za tebe? Jeste, svakako to je potpuno novo iskustvo. Inače, kako si birao saradnike? Pa vidite ovako, prvo moram da pozdravim naravno autore moje pesme. Tekst i muziku je napisao Bane Maković u saradnji sa Perom Grgićem. Aranžman je radio studio VP Ruma, Vlada Petrović. A studio i tu postprodukciju je radio ODM studio iz Temerina, moj prijatelj Miodrag Grujičić. Sve bih želao ovom priliku da ih pozdravim. Snimanje se odigralo u jednoj kafani, naravno najkafana iz Šekaša, moji dobri prijatelji gdje ja često nastupam i imamo privatno ovako jedan lep odnos drugarski. Snimanje je bilo naravno totalno novo iskustvo za mene, jedan prelep događaj koji se sastojao iz, je li tako, one procedure koju propiše. Ko je birao statiste? Dosta je tamo devojaka, dosta ti devojke tamo prilaze u spotu, dobro si se snašao. Pa eto, bilo je novo iskustvo. Mlaci, talentovan. Bilo je novo iskustvo. Vidim, tamo ima više plavuša, ti nekako naginješ onda tim plavušama, pretpostavljam. Pa moguće. Voliš plavu, pa makar i ofarbano. Pa dobro, šta sam. Dobro. Uglavnom, s obzirom da ste primetili da je tu bilo dosta statista, to je bilo jedno sjajno druženje koje je trajalo, da kažem, čitav taj dan ili tako, mada se kompletno snimanje spota obavljalo dva dana. Svi statisti su generalno bili moji dobri prijatelji, dugogodišnji i statisti, da kažem, ti glavni akteri spota. To su sve moji dugogodišnji prijatelji, kolege s fakulteta, muzičari. Dobro, lepo su se odazvali, zašto? Naravno, i ti bi se odazvao da tebe posobno. Jasno, ja sam imao želju da, eto, jednu neku moju prvu pesmu ili tako napravim što bliže nekom tom svom rodnom kraju i tako da je krunišem s mojim prijateljima, da im se na taj način zahvalim za dugogodišnju podršku, za sve te dolaske na svirke, naravno i kolegama, svim ostalim. Jel pevaš svoju pesmu na tezgama? Da, vrlo sam zadovoljen. Vrlo sam zadovoljen kako je to prošlo, naročito u tom nekom mom kraju gde ja uglavnom i nastupam. Pesma je čak, mogu vam reći, tražena i tim nekim privatnim proslavama koje sviram.
na kojima nastupam i baš sam zadovoljan tim. Mislim da sam postigao to što sam teo i jedva čekam da snimimo još nešto. Dobro, znači radiš sva Slavlja, gledalci mogu da te angažuju, pozovu, jeste, pitaju, naravno, dogovoriš se. Naravno, kako ovdje, tako i u inostranstvu. Znači, je li ima tu neke razlike kad se peva ovdje i kad se peva u inostranstvu? Sad nam je inostranstvo i Hrvatska i Bosna i pa da. Slovenija. Pa, kako da vam kažem, ja sam nekako više mislim, ti više ne znaš, privržen. Negde i znaš gde ideš, a nekad i ne znaš gde ideš i ne znaš šta te čeka. Naravno. Pa vidite, ja sam nekako više privržen radu ovde, što kažu, kod kuće. Mada mi nije strano, eto, da odem negde, što kažu, u našoj žargonu napolje. Ali što se tiče konkretno posla, nije neka bitna razlika. Jedino što je sad lepa stvar tog posla je što se to malo putuje, pa se vidi, pa se obiđe i tako. I mi muzičari uglavnom to uklopimo da malo odemo, da ovo radimo nešto, da malo nešto vidimo i tako. Dobro, hoće biti neka pesma o plavoj ženi? Ako bude, sigurno ćete biti. Jer znaš od Seja Pitića, plava žena, pevaš to? Na plavoj ženi. Da, tako je. Hvala što ste bio moj gost, želim ti puno uspeha i dođi mi sa novom pesmom. Hvala vam puno na pozivu i nadam se da ćemo se vidjeti uskoro. Ja sam Vladimir Stanković, gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, moja i vaša sljedeća gošća, Ela Balaž, naša staropazovčanka, čuli ste je kako svira, a sada ćemo čuti malo i kako priča. Dobro mi došla. Dobar dan, večer. Ela, 13 godina imaš, koliko dugo sviraš flautu? Sviram je od drugog razredne osnovne škole. Dobro. To je 5 godina. Zašto baš flauta, ne nešto drugo, gitara, harmonika? Neki drugi instrument? Zvučalo mi je zanimljivo, tako. I onda sam odlučila da probam. Šta smo ovo prvo čuli? To je bilo Vivače od Telemana, onda Karneval u Veneciji od Demesmana i Suvenirus od Ernesta Kellera. To ćemo kasnije čuti. Da. Koliko dugo vežbaš, koliko mora da se vežba? Pa, mora da se vežba svaki dan, sad i po 45 minuta, čisto onako. U pitanju je muzička škola, ali tako, iz Rume? Da, iz Rume. Profesorka? Profesorka je Marija Ivanović, Rajičković. Dobro, šta vežbate na času, na čemu profesorka insistira? Vežbamo kompozicije, etide i skale i ponekad i duete. Ja sam te pitao nešto drugo da me odsviraš, ti si rekla da to ne sviraš, nešto starogradsko. Hoćeš u nekoj bližoj budućnosti nešto drugo svirati ili samo klasiku? Možda. Za sljedeći put da mi nešto odsviraš i starogradsko. Kada ne sviraš, ti malo i glumiš, a malo i pevaš. I kako ti se stižeš to? Ponekad i ne stižem, a ponekad stignem. Sad zavisi koliko imam i učenja, koliko treba sve da vežbam, koliko imam vremena. Dobro, pored toga svega si odličan učenik, znači da ipak stigneš. Da. Sve to doradiš.
Evo da čujemo tu u sljedeću pesmu, kako si rekao, odnosno instrumental, šta ćemo sljedeće čuti? Karneval u Veneciji od Demersmana. Član si dramske sekcije već 4 godine. Šta voliš da glumiš, šta glumiš i kako mama reaguje na tvoj glum? Glumim sada trenutno u predstavi Deca iz Pavlovske ulice. Glumila sam u mjuziklu Annie, koji je dobio i prvu nagradu na dečijem festivalu, Tri krađe. Mama kako kada, to zavisi od mene, kako odglumim, kakva sam na probi, da li sam ozbiljna, da li se smejem i tako. Pa dobro, ali dok se vežba može malo i da se smeje, mama to ne dozvoljava, stroga je ili šta? Pa može da se smeje i dozvoljava, ali ne tako često. Ali kad se radi mora da se sluša. Da. Red, rad, disciplina. Da. Jel tako bude? Uh-huh. Voliš li da pevaš, da crtaš, tu je mini tini fest. Ti stvarno si, sve voliš, nema što ne voliš. Šta ne voliš? Ajde da čujemo šta ne voliš. Istoriju u školi. Mora mnogo da se uči. Da. Iako imaš 5 iz istorije, pretpostavljam. Da. Mora mnogo da se uči. Da. A to sam te pitao kada smo začuli jednom prilikom, više voliš muzičku školu nego osnovnu? Pa svako dete bi više volelo ovako. A šta kažu tvoje drugarice i drugari? Jer se njima dopada što ti sviraš flautu ili recimo kažu, a što ne sviraš gitaru ili neki drugi instrument? Iskreno, mislim da ih ne zanima i ne pitaju me uopšte onako zašto i kako, šta. Ne znam zašto. Misliš da je možda neki drugi instrument da bilo drugačije? Mada sumnjam. Mada na flauti može dosta toga. Lepo da se čuje i da se... Kakvi su planovi za naredni neki period? Da najavimo i predstavu koja će biti u martu mjesecu. Može. Šta će to biti? To će biti Deca iz Pavlovske ulice. Šta ti igraš u predstavi? Ja igram dečaka. Režirali su Anjička Balaž, Ivan Ječmen, Katarina Hric i Lidija Gedeljovski. Dobro, i je li teško biti dečak ili bolje biti devojčica? Pa šta ja znam, podjednako je teško jedno i drugo kad se glumi. A sad, zavisi šta kome leži. Bolje biti devojčica. Po tvome, ili tako? Pa, da. Je nas neki koncert očekuje uskoro? Možemo tako nešto da očekujemo kada je u pitanju muzička škola? Biće krajem februara koncert.
Je li teško naučiti da se svira flauta, obzirom da ovde nama izgleda ovako komplikovano? Je li ti teško bilo u početku da naučiš da sviraš? U početku sam bila jako lenja i nisam htela da vežbam, a sad nije toliko teško kao što mi je izgledalo prvi put na času. I sad je mnogo lakše kad se zna gde je koja nota i kako se sve svira. Hvala lepo što si bila moja gošća. Želim ti puno uspeha u svim sferama života, pošto si veoma aktivna. Pozdravi roditelje, pozdravi svoje profesore i dođi mi opet. Hvala. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene. Uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11 594. Salon lepote Mimi. Hvala što nas pratite svakog četvrtka u 18, pogledajte nas i u repriznim terminima u petak u 18 i subotu u 12 časova. Gledamo se 17. februara sa novim temama i gostima. Od ljubavi se ne živi, ali se za nju gine. Do gledanja i svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.